Dobrodošli na kanal Uradi sama, ideje za kreativce. Danas pravimo kanape, ukusne male, simpatične zalogajčiće koji će sigurno obradovati vaše goste. Prave se jako lako i jednostavno, a kao bonus ćemo napraviti i ovu super kremastu salatu. Na dasku stavite prijanjajuću foliju. Stavite zatim prvo dva parčića šunke. Uzmite omegol margarin i premažite šunku. Preko šunke zatim stavite sir. Neki kačkavalj po izboru, izrezan na kriškice. Možete staviti i onaj topljeni sir. Ovo je gauda, čini mi se. Sir takođe premažite omegol margarinom. Stavite preko ponovo dva parčića šunke. Šunku premažite. I preklopite ponovo sirom. Ponavljajte tako postupak dok ne dobijete neku određenu visinu, pa presecite na pola, a zatim jedan deo premažite margarinom. Pa preklopite drugim delom. Upakujte sve u prijanjajuću foliju i zatim ostavite u frižider da se stegne. Kada se steglo, isecite najpre ove krajeve. A zatim isecite na željenu širinu. Možete samo ovako da ih isečete, a možete i još na pola, kako biste dobili više komadića. Zabodite čačkalicom, možete od gore staviti maslinu ili kobasicu, po vašoj želji i po vašem ukusu. I eto, na neke sam stavila cherry paradise, na neke samo kobasicu. Lepo izgledaju, jako su ukusni. Za rolad koji ćemo pripremati sledeći će nam trebati jedna crvena paprika, odnosno jedan mali deo crvene paprike. Uzmite ovako i iseckajte na sitne kockice. Količine vam neću govoriti jer sve, zaista sve zavisi od toga koju količinu pravite. Ja sam dodala otprilike 3 kašike pavlake i izgnječila jedan čen belog luka. Možete dodati i 2 čena belog luka. Znači sve zavisi od ukusa. Posolite i pobiberite. Po ukusu naravno. Možete namrviti i jednu kocku sira po ukusu. S obzirom da je ovo tvrđi sir, ja ću ga malo izgnječiti. A zatim sve to lepo premešati. Ponovo uzmite prijanjajuću foliju i stavite je preko daske ili preko površine koje radite. Uzmite tost hleb, a zatim isecite ove korice. Ove korice nemojte bacati, iskoristit ćemo ih u nastavku. Ja ću koristiti 6 parčića hleba. Zatim ovako izrolajte uz pomoć oklagije, tačnije istanjite koliko možete ovaj tost hleb,
kako bi se lakše uvio rolat. Premažite zatim pripremljenim filom od paprike, pavlake sira, a kada ste premazali, onda ovako uvijte rolat uz pomoć ove folije, prijavnjajuće. U principu ide veoma lako. E tako. Upakujte ovako kao u bombonu i stavite u frižider da se lepo stegne. I evo, nakon nekog vremena u frižideru, rolat se lijepo stegao i zatim ga isecite. I poslužite. Lijepo zanimljivo izgleda, možete kombinovati razne ukuse, dodati ajvar itd. Za sljedeće kanape će nam trebati krastavac. Krastavac operite, zatim ga isackajte na kolutove. Uzmite hleb, pa možete čašom, koja je otprilike iste veličine kao krastavac, izrezati tost hleb. Naravno, nećemo bacati ostatke od hleba, iskoristit ćemo. Uzmite zatim ove krugove od hleba i premažite omegol margarinom. Stavite preko krastavca. I možete recimo dodati malo majoneza. Premaziti ovako. Pa dodati kockicu sira. I recimo kulen. Ovo su sve predlozi čisto kao ideje, a vi budite kreativni pa pravite svoje kanape onako kako vi volite. Za ovu salatu će nam biti potrebna pavlaka. Dodajte malo pavlake, majoneza, a zatim isackajte ostatke hleba. Dodajte malo origana, soli, bibera i dodajte 2 do 2,5 kašike oraha. Naravno, ja sam dodala ovoliko, a vi možete dodati manje ili više. Dodajte zatim hleb i narendajte malo sira. Sve to lijepo promješajte. Dobit ćete ovako kremastu salatu. Od gore sam narendala još malo sira i ukrasila ovako sa krastavcem. I eto. I za kraj pravimo kanape ovako, neki malo jednostavnije. Tako što ćemo isackati tost hleb na četvrtine. Premazati majonezom ili nekim namazom sa ukusom. Možete dodati i kečap ako više volite. Ovo su samo predlozi, pa vi pravite po vašem ukusu. Ovo ja sam ovako savila sir, dodala sam negde kobasicu, negde čari paradajz, negde krastavac, negde čajnu, možete čak i koristiti one modlice za kolače i praviti srca, kako god vam je volje. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj video i da će vam poslužiti kao inspiracija i da ćete napraviti lepe kanape. Puno vas
pozdravljam i želim sve najbolje, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!